Ja sam kao dete trenirao prvo karate, naravno, kao i većina ljudi koji su u borilačkom sportu. Pa sam onda prešao na kickboks, pa na boks. Gledao sam na televiziji, bio neki reality show, Put ka vatrenom ringu se zvao. I ja se prijavio, ušao taj uži krug, ušao u izbor. Ja sam ušao u finale, tamo bio drugi. I eto, tu mi se rodila neka ljubav prema MMA. Iskreno nisam ni znao šta je to kad sam ušao u sve to, ali sa prvog meča mi se stvorila neka ljubav prema tome. Svi misle da je to neka tuča, ali tu nema sekunde tuče, tu je sve taktika. Najznačajnija pobjeda i najznačajniji trofej mi je bio u zadnjem meču pobjedi protiv Michael Falcao, koji je jedan od pionira ovog sporta, čovjek u najboljim organizacijama sveta, UFC, Bellator. Ja sam pobedio i to mi je do sada najveći uspeh. Period priprema traje otprilike 8 nedelja. Trenažni taj proces je jako mukotrpan, bolan, skidaju se kile. Ja uvek imam 2 meča pred meča, to je meč sa skidanjem kila. Astra Fight Team je jedan od najboljih timova na svetu, onda potiče iz Brazila. I mi smo napravili kao da kažemo neki odeljak ovde u Subotici, tako da smo mi prvi to tu doveli i zadovoljni su svi. Subotica, moj grad, ja sam tu rodio, moji roditelji su tu rodili, tako da za mene je Subotica nešto moje. To je to.